Ovaj koncert je posvećen vama, našim najmilijima i najdražima. Hvala vam što ste po ovako strašnom vremenu došli da nas podržite. Mi danas zapravo slavimo prvu godišnjicu damskog hora Lava. Zahvalim mojim božanstvenim damama koje su zapravo naše inspiracije, na njihovu inicijativu je ovaj hor i nastao. Hvala na vašoj plemenitosti, na vašoj divnoj energiji, na vašoj ljubavi koju nam poklanjate na svakoj probi. I zaista da nema vas ovog hora ne bi ni bilo, odnosno ne bi bilo svrhe njegovog postojanja. Moram pored toga da se zahvalim Ani i Mili koja božanstveno vode ovaj hor, koje prave najdivnije aranžmane za ovaj hor i koji takođe svojom velikom profesionalnošću ovaj hor nekako im udahnjuju uvek neku novu inspiraciju, neku novu snagu. Tu je naš Zlatko koji je čovek iz Senke, koga mi jako mnogo, da tako kažem, maltretiramo, ali on nas trpi valjda zato što nas voli i koji nam jako mnogo pomaže. Sve ove matrice koje ćete vi danas čuti su samo zahvaljujući njemu. Tu je naš tonac Nikola, koji kad vidite kad nas ozvuči, onda zvučimo kao da smo sa Broadwaya sišle. Htela bi da iskoristim ovu priliku i da čestitam bračnu paru Miško koji danas slavi 23 godine braka. Braka i ja vam želim da vam i na zlatnoj svadbi damski hor Lala peva sa sve vašim unucima u prvom redu. I samo još na kraju da kažem da ovaj koncert ima i humanitarni karakter. Na ovom prvom stolu je kutija. Svaki vaš dobrovoljni prilog je naše malo, je zapravo jako mnogo za jednu devojku 19 godina koja je trenutno na lečenju i bori se sa opakom bolešću. Tako da kogod ima prilike i mogućnosti da donira, to će otići u pravi ruh. Ja vam želim da vi večeras uživate, makar delit onoliko koliko mi uživamo na svakoj probi i da vam prosto prenesemo atmosferu koju svake srede i petka imamo na našim probama. Thank you.
Na krivile kao pa će to je taka.
Ah!
Može, kažem. Al bis. Sa nekim kifnicama i piticama i torticama i svim i svačim što ćemo sad da iznesemo na stolu. Bravo! Bravo!